Nastavljamo Šugija. Nastavljamo Šugija. Našu avanturu, dragu. Druga epizoda Šugija. Jel? Jeste druga epizoda Šugija. Šugi je neka igra sa Steama koju on ima. Ja sam samo došao da igram. Prošli put, brate. Ajmo samo da igramo. Jebi ga, ne gleda svako od prve epizode, Marko. Imaš i glupih ljudi. Koji... Ja se izvinjam glupim ljudima. Nemoj da vređaš našu publiku, koji kurac. Ne vređam publiku, vređam glupe ljudi. Šta ti? Ti kažeš da se... Okej, mislim, mogu nas da gledaju glupi ljudi, mi ne diskriminišemo. Ne, već što protiv glupih ljudi samo. I mi smo takvi. Ja nisam rekao da sam ja pametan. Pa, moglo se videti iz našeg... Šta je ovo... Je li ovo obrnuto? Šta je ovo zeleno? Čekaj. Ja sam previše popio da bi ovo igrao ovako. Zašto? Što zdaj kad stojimo ovo zeleno? Ovo samo pukne. Aj, drži. Stoji to još. I šta sad? Šta su sad radili? Ja sam. Ovo boli. Zašto je ovo? Ja mislim da ih aktiviramo nekako. Moramo... A jebem. Dobro. Znači, treba ih aktiviramo. Ne. Ništa se ne desi, samo nestane. Daj, ovo nije fair, pogledaj ovo sranje, molim, daj, ne. Braća, moraš da upadneš tamo, moraš odmah da upadneš tamo. Ti nemaš pojma stvarno da igraš. Nisam popio ono što se treba popio. Fuck. Jesi nešto otvori? Otvori se ovde. Znači tu moram stojim na tome. Aj sad vrati se nazad. Sad uzmem ja one gore, nemoj ti. Ne mogu, moraš ti. Moram ja. Šta ovo je? Ovo je otvara. Kako je sjebano ovako igrati. Ovo je otvara mi gore. Čekaj, sad ću ja nešto otvoriti. Okej, taj mi treba. I treba ovaj... Ja ne mogu, ovo meni nije dobro, ovo ovako kad igra. Marko, zašto si me natrao na zločin? Sad, treba, jel možeš možda da dođeš do ovde? Ne možeš, nema šanse. Šta? Dođeš do ovde. To treba. Sad ćemo gledati. Nisu ovo moje komande. Ojde, beži u pičku. To mi treba. Dobro, ovdje sam bar siguran. Da, nema onih letećih muzija. Ovo je bilo riskantno. Aj sad vrati nazad tamo. Bate moj, pokušam. Gde? Tu. I to je to, samo trebam da uđem tamo dole ti ispokupljen. Fuck, nije to. Fuck, ne, ona prva je. Ne. Burac, nemoj to da mi radiš. Kako sam, dobar. Sad trebaš da se vratiš tamo. Brate, nemoj to da radiš. Čovječe, dobit ću infarkt neki, ne pusti. Čekaj sada da izađem. Da li će ovo biti prvi nivo koji smo prešli ako zajebancije? Idemo, Buraz, mi znamo ovu igricu. Minut na nivo, minut 40 piše ti. Brate, mi nismo normalni, ja znam da čitam. Pazi, ovo ima... Okej, idemo ovdje. On misli da ja znam da čitam, bože mi sačuvaj. Znaš koje su jedine dve reči koje ja znam da pročitam? Jebi se. Apatijska pivara. Da, zapravo i jebi se. To znam da pročitam. I to na više jezika. Čekaj, šta sad, kako ovo? Šta se deša? Joj majko sve. Ovo bi trebao bude action moj, ali... Ja nemam action, tako da na mene zaboravi. C, X, S, V, F, E, I, Q, O, T, K, E. Mogu da skočim od tebe? Aj, pravo. Ne verujem. Meni je muka od ovog nivoa. Alo, boli, brate, nemoj. Ili od alkohola. Ili od obe stvari. Šace. Ja ovdje ne ovo trebam da odguram nekako, ne znam kako. Pa gurni. Čekaj. Beži, moram da vidim opcije. Mi se izvinjavamo zato što je Marko pacijent. Ne, ne how to play, treba mi kontrol. Action button control. Evo ga. F. Jebeno F. Šta meni? Plus verovatno. Znaš su glupi. Moguće. Mislim da može se menja, čekaj da vidim. Ne vezaj. F, pritiskam F, ništa se ne dešava kad pritiskam F. Control, shift, and... šajze. Ti si. Wow. Tehnički problemi, vraćamo se ubrzo. Imali smo malih problema, nastavljamo dalje, nije bitno. Nastavljamo samo, ništa strašno. Ajmo, prijatelju. Ajmo, ovo smo skontali, ja mislim. Kako smo pametni isprve. Skoči. Ne, brate, nego je... Imali smo problema. Umeđu vremena smo skontali, ali jebi ga, to se nije snimilo. Ovo vidi. Okej.
sad imamo sve ovo. Sad nastavljamo dalje. Boiler room, yeah! Jesu tu išao pa? Okej, idemo na ovo. Čekaj. Ovdje je malo drugčije. Dobro, ja stojim tu. A ja ću ići gore. Ajde. Ja ću ići gore, ti idi dole. Čekaj, da ti stavimo ovo. Okej, imamo to. Koji kurac? Čekaj, zašto se pomeramo ponovo? Ja ne diram ništa. Ajde. Beži. Šta? Beži, Marko, jebem ti. Ajde, ti idi gore. Nije fora. Ono... Moram pređemo ovaj level. Nervira me jako. Okej. Mi ovo jako znamo dobro da igramo ovaj level. Ne znam zašto. Pitam se zbog čega znamo dobro da igramo ovaj level. Znači, jedino ti da zajebeš sad, razumeš? Sad... Čekaj, ovo je stane. heavy koncentracija. Prolazi unutra, što čekaš, bog te jebo. Ajde, idi stani sam. Upajde. O, mačko moja. Inače, mi smo ovako iz prve boli level zato što znamo. Mi smo, da. Znamo. Mi znamo ovaj Mi smo level. profi, Okej. znamo. Sad nastavljamo normalno. Čekaj, ne znam gde sam imao. Evo, piče. Šta je sad ovo? Šta je ovo jebem? Jesu one? Šta je ovo, majko sveta? Okej, ima ovih. Nisi valjda ti stao na njega. Nisam. On se pomerao levo desno, što strašno. Ti si. Brate, ono sam nabode na njega glavu. Joj. Ja vidim jedno, ne vidim drugo. Ja ne mogu ovo da gledam. Ja sam pomešao mene i tebe. Dobro. Nije dobro. Uf, dobro je. Brate, više. Ja sam zajebo, ja sam prijatelju. Oprosti mi. Ne može. Ti si zajebo. Dobre, ništa, nije Koji te spava u 11? Taj deo mi nije jasan. Brate, sad je 12. Ma, ona je otišla spava u 11. Zašto ti još uvijek razmišljaš onda o tome? Ne znam, da sam popio, jebi ga. Što razmišljaš o ženama, haha. Inače, ako neko bude i pratio naše epizode, skontat će da ja pričam o istom događaju sa 2 dana razlike. Da. Zato što tako radi. Znaš što možda staneš skroz levo i skroz desno, ne mogu ti ništa. Jel? Pa to se menja. Dalje ćemo da umiramo. Treba skupiti ovo u sredini, jebi ga. Čekaj, sad ću ja kad ovo javim. Brate, sve na tebe. Sve je na mene, a baš ti hvala što je sve na mene, jebi ga. Brate, nemoj da sjebeš ovo, sjebat će te. Dobre. Šta ćeš? Šalim se. Eto šta je drugar. Šalim se. Možeš od mene, šta mi ti beži. Dobro, idemo da. On me pipa. I ja ga zlostavljam fizički. Tehnički mogu da te tužim. Da, mislim da sam na javnom mjestu. Možeš ti mene da tužiš zato što sam degenerik čim sam ovo uradio. Ću se tužim za jebeno psihičko zlostavljanje, zašto mi ovo radiš. Zašto nisi skočio jednostavno, mislim ne razumijem. Očekivao sam da će platforma otići gore. Zašto bi? Ne znam. Ti si platformina kurva, ne obrnuto. Zašto si stao na to? Ne znam, nisam trebao skočiti toliko. Može ovako. Frame po frame. Samo nemoj da mi... Nemoj to da radi. Pazi, ako promašiš to je, moraš čekati ceo krug ponovno tamo. Šta kurac? To, dobro je. Idemo desno, skoči. Ovo je prelako, brate, nema treba dati neke Poklone. sponzore. Azijetkinje. Isto nismo uzorisani azijetkinjama. Da, uopšte. Nažalost. Ja pokupim ovaj ovde. Dole. Idi dole. Ja me dole. Da imam šta rade sve ovo. Imam tamo levo, čekaj, Tamo gore idi. To je oči. Da nema ovog letećeg Daj, brate, zašto šmara. se to sranje ubacilo u igru, baš je glupo.
Gledaj šta radi. Čekaj, idem ja te otvorim ovo ovdje. Baš ti hvala što si ga zatvorio tamo. Ostaje ga zatvoren se tamo. Koga jebe, ostaje ga zatvoren. Ne ćemo na kraju. Idi tamo sad, gdje ćeš? Čuti, bežim. Od čega? Od pauka jebem te. Od svojih odgovornosti. Između ostalo. Brate, sad stoj tu. Ne, pobegla mi je. Ne! Pustio sam pauku. Jebi se, što? Što si ga? Zaboravio sam na to. Zašto? Bio sam tako dobar. Ajde sad tu levo. Gledaj što ide na povrh. Idi tu. Ne znam ja šta je Leo Marko posle 10 piva, jebem mu mater. To je skroz desno, okej, to je skroz desno. Pusti... Yes! Imamo ga. I to ćemo na kraju da ga pustimo. Čekaj, da imaš šta je ovo. To je to. Čekaj, spop. Otvori ovo, kako znaš, ne to. To je. Sad čekaj, nemoj da me zatvoriš. Ne biram više ništa. Idi tamo, pa tamo. Čekaj. Kad puštim pacova... Puštaj govno, majku mu jebem. Danas neš umret od njega. Umrećeš, brate, vidi već. Da, šta je ovo? Siđi dole, brate. Kako je ovo u redu? Aj, reci mi, kako je ovo u redu? Kako je ovo humano, kako je ovo legalno. Ajde, beži! Gledaj. Dole, tu. Jebem ti mater, Mater, jebem. Okej, saznam sve. Znaš ti kurac moj, znaš, majmune. Mrzim te. Nisam ti ja ništa radio, on ti krije. Ti si me nagovorio da radim ovo za leba. Za leba, za pivo sam ti ja to rekao. Još gore, još više volim pivo nego leba. Ja pokujem ovo što mogu, pa onda nek se on jebe. Da idemo ja otvorim ovo gore. Nemoj njemu otvarati ništa, otvori meni ovo dole. Otvori mi dole. Marko! Pusti me dole. Ne. Vraćaj me nazad, vraćaj me. Brzo tamo. Čekaj. Odličan tajming. Fuck. Evo ga, pusti, siđi dole. Čekaj, ne smem. Brate, popizdeću. Siđi. Brate, popizdeću. Spacamo cigansku harmoniku iz autobusa. Brate. Što si rasista, koji ti Če slušam taj... Nemoj, čuti, nemoj. To je mema, to nije... To je mema na rasnoj osnovi, zajebi me tih mema. Ne, to je mema na račun hipstera, oni to govore, ja to ne govorim. Ja sam mislio na račun cigana. Ne, hipster je to rekao. Ne, nije cigan rekao da je okej govori cigan. Šta je sad ovo? To su oni. Pa cigan nije loša reč. Brate, ja ne mogu ovo. Ja ovo ne mogu. Ja mislim da je došao moment kada se opraštamo od naše voljene, drage i najviše obožavane publike, jel? Da ne serem. Izvršćemo sepuku trenutno, ali neće se to vidjeti na... Za one što ne znaju šta je sepuku. Nabit ćemo sebi nož u stomak. Nemam pare za katanu. Ali ne bojte se, gledat ćete ovu nesreću i u sljedećoj epizodi, tako da ne možeš pobeći od ovoga, prijatelju. Ne možemo ni mi, koliko to god želeli. Like, subscribe. Klikneš ono crveno dugme naše. Ono malo govno, a da nije dislike. Tamo da je onaj prstić nagore i prstić nadole. Nagore, brate, nagore moraš. Nemoj nadole, molim te, ovako nam je gadno u životu. Imaš levo ono crveno dugme, nešto piše subscribe i pored 0. Tu klikni. A i ako ne piše 0 i onda klikni, možda bude pisalo 1. Vidi kako se broj menja kad klikneš. Mi ćemo prvi koji će uvesti minus na subscribe dugmetu na YouTube. Ajde, gasi. Ne mogu više, gotovo.